Sladoledi koji sadrže pesticide stigli su i u Srbiju. Uvezeni su iz zemalja Evropske unije. Šta tačno sadrže? Koliko moramo da ih uništimo i koliko su zapravo opasni i da li je pojačana kontrola i drugih prehrambenih proizvoda? To će nam reći Branislav Nedimović, ministar poljoprivrede. On je naš naredni gost. Dobro jutro, dobrodošli. Šta se ovo dešava, ministre? Pa gledajte, o čemu se radi? Mi radimo svoj posao. Da. Ja mislim da smo zato i plaćeni da sve ono što može da ugrozi bezbednost prostora Srbije u pogledu hrane, da to pronađemo. Znate li koliko se roditelja sad zabrinulo? Pa gledajte ljudi, ja ne znam sad šta treba da radimo, da ne radimo svoje posao, da kažemo i čutimo. Ne treba da radite, kažete nam o kojim sladoledima se radi. Naravno, polako, idemo jednu po jednu stvar. Ja nisam kriv što 20 godina o bezbednosti hrane se toliko nije ni pričalo i što nismo imali alate. Nekoliko puta sam kod vas u studiju, ne znam da li ste vi vodili emisiju, pričao o laboratoriji za bezbednost hrane, to je naša laboratorija u Batajnici, koja u stvari služi nam za otkrivanje takve stvari. Tamo 2000. godine je valjda bilo moderno da tajkuni kontrolišu upravu za veterinu, upravu za zaštitu bilja, pa su oni spram svojih trgovačkih misija tako i obaveštavali ili nisu obaveštavali javnost, ono što su činjenice. Imamo tri sladoleda koje su sporna, koje imaju etil oksid u sebi. To je jedna supstanca koja u povećenom konzumiranju može da izazove određene probleme. Šta je povećeno konzumiranje? Kad bi neko pojeo jedno 20 kila sladoleda dnevno. Ali samo prekoračenje onih linija koje su propisane zakonom, za nas je alarm da to mora da se skine. To su tri sladoleda. Twix, Bounty i valjda Snickers. Oni su, španske kolege su nas obavestile. Sad neko se pita, pa što španski, što niste to sami? Gledajte, mi smo u zajedničkom sistemu koji se zove RASAF. To je zajednički informacijalni sistem Europske unije i svih zemalja koje su pridružene članice Europske unije, kakve smo i mi, nakon potpisivanja sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. I to je jedinstveni informacijalni sistem. Ko gde otkrije bilo koju stvar koja se tiče hrane, automatski ide u taj sistem, alarmira sve u lancu da postupe na odgovarajući način, odnosno da ga sklone ili da imaju dužnu pažnju. Neke zemlje, na primjer, evo poput Belgije, ona, na primjer, zove sladolede, smatra da to nije štetno i pušta ga dalje u prodaju. Kod nas to ne može i mi ćemo to sve skloniti i iz magacina i iz rafova u danima koji su ispred, odnosno juče i danima koji su ispred nas. Da li to govori da su različite vrednosti od zemlje do zemlje, pa zato, recimo, je to u Belgiji to dozvoljeno? Suštine, ne zbog toga. Ovde je suština jedna druga. Ovde se radi o minimalnim prekoračenjima. Ali neke zemlje imaju takvu politiku da ta minimalna prekoračenja kontrolišu plus minus nekoliko procenata. Zapravo veruju da niko neće pojesti 20 kg sladoleda dnevno. Jel vi možete zamisliti situaciju da neko pojede 20 kg sladoleda dnevno? Pa ne mogu. Ja nisam to čuo. Možda je teorijski moguće ako ide na neko takmičenje u sladoledu, ali mislim da će posle da ga boli grlo. Naravno, sa šalu na stranu. I sve ostale robe, bez obzira da li je reč o voćnim jogurtima koje vidim da ste vi spomenuli, sve što se nađe u sistemu pronađe se kao eventualan problem, da li mi otkrili ili naše europske kolege, to će automatski biti stavljeno van upotrebe. Nemojte zaboraviti, smo i pre desetak dana, mislim da sam baš kod vas u studiju bio, razgovarali o mlekari Mi-99 iz Bosne i Hercegovine, iz Gradačca, koju smo mi pronašli i obavestili i europske kolege i onemogućili im uvoz dalje na prostor Srbije. E, na primjer, tu smo mi odigrali tu ulogu da smo sve u Evropi obavestili kakav problem postoji, pa se onda ako oni gledaju spram svojih internih propisa, hoće da ih pusti ili neće. Mi nećemo da ih pustimo. Da. Ne zato što to neću ja, nego zato što to propisi kažu. RASAF sistem je integralni sistem našeg bezbednostnog sistema u pogledu hrane u Srbiji u skladu sa zakonom o bezbednosti hrane i pravilnicima. Moramo samo da preciziramo i da vas pitam, s obzirom da ste pomenuli proizvođače zaista poznatih i čokoladica, između ostalog ne i sladoleda, znači čokoladice, tu nema. Za sada nemamo otkrivene ni jedan problem. Naravno, pojačane su kontrole. Ako nađemo, mi ćemo javnost obavestiti o tome. Nema razloga. Isto kao što je bio za... Nije niko ni primetio pre jednom mesec, dva. Mislim da beše neki voćni jogurt Danoneov iz Rumunije. Mi smo obavestili javnost. Stavili to na sajt. Nikog to nije interesovalo u tom trenutku. Ali valjda leto, pojačana budnost, veća količina ljudi koji konzumira te namirnice i onda ljudi, naravno, upale se alarmom. Naš posao je da štitimo potrošače i to radimo i to ćemo raditi u svakom budućem trenutku. Naravno, uvek tu ima bočnih pritisaka da oni pokušavaju, da li to bili uvoznici, distributeri, da ublaže taj ton. Ja kažem,
ljudi, vi se obratite potrošača, pa njima objašnjavajte da li je to štetno ili nije štetno. Ovo neće biti na tržištu dok se ne otklone nedostaci. Kako je procedura, ministre? Hoće li kompanije koje su prodavale te proizvode snositi neke posledice? Kako funkcioniše? Pa ko je svesno ubacio u sistem? Naravno da da. Oni koji nisu, oni su i dobrovoljno krenuli već da sklanjaju to sve iz magazina. Oni nemaju razlog, jer ni oni sami nisu u tom trenutku znali da to postoji. Čim saznaju, od tog trenutka kreće eventualno njihova odgovornost. Pre toga nema razloga iko da odgovore, jer ni sami nisu za to znali. To je sladoled, nisu oni proizveli. Oni su eventualno uvoznici, distributeri. To je u Francuskoj se desilo. Kako u stvari funkcioniše sistem bezbednosti hrane? Mislim da je jako važno to da ljudi kažu. Nije to kao pre 50 godina. Pa sad svaka pošiljka koja uđe, jedno 30 dana stoji u laboratorijama, pa 30 dana na carinama. Sistem Evropske bezbednosti hrane i opšte pridruženih članova je takav da im postoji takozvana metoda analize rizika. Ko je normalan isporučilac roba prilikom kontrola, na primjer 10 kontrola je imao, on narednih 10-20 kontrola ne mora da ima, nego ulazi bez ikakvih problema. Ako po metodu slučajnog uzroka, svaki 10, svaki 20, otkrijemo neki nedostatak, on ponovo se vraća, kako bih rekao, na kraj kolone i onda mora da ima nekoliko zastupnih kontrola. Ako se pokaže da su one u redu, on ponovo može da ide na svaku 10, 20, 50 kontrolu i tako čito u Europskoj uniji funkcioniše. Nemojte zaboraviti da smo i mi vraćali tuđe proizvode. Srbija je otkrivala, kažem, to mleko koje je bilo pre nekoliko nedelja, dešavalo se nama i prilikom izvoza na prostor Ruske federacije da nam se pojavi neki problemi eventualno sa nektarinom, eventualno sa jabukom, ali to su različite situacije i to je sa hranom, dešava se. Ali je jako važno kad se otkrije da ona više nije u prometu i da se stalno kontroliše, da bude se bude. Vest koja se takođe juče pojavila jeste da trgovci bajatu hranu prodaju u pola cene. Ako se ne varam, roba koja znači ima iste kao rok, ne sme pa da bude kao, na rafovima. Ono što ne sme bude na rafovima, tu postoje tržišna inspekcija, postoje naša poljoprivredna inspekcija koja se bavi kontrolom, stalno se ulazi, kontrolišu se objekti i koga god nađem, on će biti kažnjen, ne mogu reći presurovo, ali onako u skladu sa zakonima Republike Srbije. Ali to je nedopustivo, to ne može da se dešava. Dešava li se? Imate li takve informacije? Pa mi imamo stalno, imamo naše, kako bih rekao, kontakt telefona gde nas ljudi obaveštavaju, mi izlazimo na teren. Tako smo, na primjer, za mleko Mide od ove mlekare Mide 99, od strane potrošača, postojala ta interakcija između potrošača i naše veterinarske inspekcije. Oni videli šta se desilo kad su otvorili mleko kući, automatski nas alarmirali, mi izašli na teren, uradili posao i završili ga onako kako je to važno za bezbednost hrane u Republici Srbije. Ima li nekih, da kažemo, trzavica u Ministarstvu poljoprivrede? Je li sve regularno što se tiče sezone, leto? Mi radimo svoj posao. Ako vi nešto znate što ja ne znam... Ja vas pitam. U sve kako treba da bude, ali ono što moramo da znamo, hrana je... To je najvažnije. ...kvarljiva roba. Uvek moramo da vodimo računa i moramo da budemo... Imamo dužnu pažnju, zato smo i napravili tu laboratoriju za bezbednost hrane. Zato institucije Srbije u ovome... Ja znam da je ovo sad malo... reaguju i postoje. Ja znam da je ovo sve čudno ljudima. 15-20 godina se ove nisu teme bilo kojima se bilo ko bavio. E, došlo je vreme da se bavim. Ali su to teme koje izuzetno uznemire javnost i zato je važno da objasnite. I na ovome se pokazuje ozbiljnost Republike Srbije i njenih institucija. Hvala vam što ste izdvojili vreme i odagnali sve nedoumice što se tiče sladoleda. I radit ćemo mi narednih dana, nemojte da se krećete. A mi ćemo to pratiti, nemojte da brinete. Ne samo ovo, sladoleda, nego i ostalo. Hvala vam na izdvojenom vremenu.